Ok, čujemo se izgleda. Dakle, to je u redu. Samo da ja setujem vreme. Vreme, klik, štoperica, klik. E, počinjemo. Dakle, što bi rekli Monty Pythonovci, and now something completely different. Čekajte, imamo da malo više svetla. Ajde, malo više svetla. Baš. A to completely different je nonlinear dynamics. Sad se postavio pitanje, a zašto ja to pričam na energetskoj elektronici 2? I u čemu je stvar? Sad ćete da vidite da stvari izgledaju komplikovanije nego što su čak i na prvi pogled izgledala. Dakle, kad kažem non-linear dynamics, mislim da sam profesor teorije električnih kola i da se bavim nelinarnim kolima, bavim se nelinarnim kolima, ali ne predajem teoriju kola. Drugo, mislite da sam automatičar koji se bavi nelinarnim sistemima, ne bavim se, mislim, bavim se nelinarnim sistemima, ali ne predajem nelinarne sisteme. Međutim, ono što hoću sada da vam ispričam, to su nelinarno-dinamički fenomeni koji jako dugo nisu bili otkriveni. Prvo otkriće tako nečega je Edward Lorenz 1961. godine, Edward Lorenz. A postoji druga stvar koja je publikovana, ja mislim, ne mogu sad baš da se zakunem, 1976. Dakle, ne baš tako davno, to je u prošlom veku, ali nije pretprošli vek, i to je Robert May. I sad se mi pitate kakve veze ovi ljudi imaju. Prvo, ovaj Edward Lorenz se bavio, ako sam mu spelovao ime kako treba, možda sam misspelo, poslije ćemo da proverimo to na Wikipediji, koji se bavio vremenskom prognozom, koji je bio meteorolog. Kakve on veze ima sa energetskom elektronikom, posebno sa energetskom elektronikom 2? I drugo, kakve veze evolucioni, ne evolucioni, nego populacioni biolog? Dakle, populacioni biolog to je onaj koji se bavi koliko ima raznih životinja, gde i kako se razvija. Čak mislim da se to ne zove populacijona biologija, nego nekako drugačije. Anyhow, naći ćemo već to. Dakle, koji se bavi ekosistemom, dakle, koji se bavi time koliko ima zečeva, koliko ima mungosa, koliko ima zmija i tako dalje. I kakve veze oni imaju s energetskom elektronikom? Ja ću da počnem od Roberta Maya i počet ću od njegovog problema sa zečevima. Okay? Kakav je taj problem sa zečevima? Taj problem sa zečevima će nas naučiti nešto potpuno neočekivano i potpuno neobično. Da jedna beskonačno jednostavna jednačina, kada se vrti u petlji, kada se iterira, može da da jako komplikovano ponašanje, što niko nije očekivao. I ono što je otkrio Lorenz je bilo slučajno otkriće koje je posledica primene digitalnog računara, a ono što je Robert May otkrio i u čemu je pisao je takođe posledica primene simulacije digitalnog računara. Pre toga svi su težili nekakvim elegantnim closed form rešenjima, međutim, kada imate mogućnost da jeftino i lako računate, vi možete da otkrijete nešto kompletno novo i ja mislim da je fenomen haosa direktna posledica dostupnosti jeftinog numeričkog računanja. Ono, numeric computation. Ok, Robert May, ajde se vratimo na njih. Pretpostavite da imate nekakvu populaciju zečeva i pretpostavite da je ona normalizovana. Dakle, zečevi, zašto zečevi ne moraju, mogu da budu bilo kakve životinje? I ona je normalizovana između 0 i 1. Dakle, imate nekakav maksimalan broj koji može da živi na nekoj teritoriji, još ću da se vratim na to, i taj broj normalizujete na 1. Dakle, normalizacija o kojoj sam vam pričao za energetsku elektroniku nije unique to power electronics. Ona se koristi u raznim drugim oblastima, evo je ovde populaciona biologija, ako se to zove populaciona biologija. Okay. I sad, zašto sam spomenuo zečeve? Zato što se oni razmnožavaju jednom godišnje, oni su taktovani. Dakle, imate sezonu i onda sledeće sezone, ili kad već se završi ta cela stvar, do sledeće sezone nema novih zečeva. Dakle, imate jedan diskretan sistem. Dakle, diskretan sistem, nećemo više imati zavisnost f od t, nego ćete imati fk. Imaćete količinu zečeva koja će da se zove xk, koja je u k toj generaciji, u k toj sezoni. Jer oni su takvi, takva im je biologija, to rade, bave se time koliko puta već, jednom, dva, po, tri put godišnje, baš me briga, ali the point je da se bave u određenim sezonama. I onda rezultat dolazi posle. E sad ovo, vas zanima kakav je xk plus 1, dakle, vi ste populacioni biolog, zanima vas koliko ćete da imate zečeva na nekoj teritoriji, u nekom ekosistemu, u sledećoj sezoni, šta god bila ta sezona. Dakle, samo podignete nivo abstrakcije, ne moraju da budu zečevi, mogu da budu, ne znam ja, bubošvabe, miševi, pacovi, šta god. U zavisnosti od
onoga što ste imali prethodne sezone. Ok. Prva stvar je, što ih više ima, xk, to će ih više biti. Jer logično je da što ih više ima uparenih, to će više da proizvedu dalje. Okay. S druge strane, što ih više ima, to više jedu. Te stoga su resursi za prehranu tih zečeva, pacova, čega već, sve manje. Pošto je ovo limitirano na jedan, ja ću da modelujem taj problem sa ograničenjem resursa kao jedan minus xk. Dakle, ako ih imam maksimum, koji je 1, onda ću imati 1 minus 1, što je 0, i onda će da mi oni vanish away. Dakle, oni će jednostavno da pomru svi od gladi jer ih ima previše, onda će da se pokolju oko te hrane i jednostavno neće biti dovoljno za sve i oni će da nestanu. Nije baš sasvim tako, ali to je, mislim, jer će oni među sobom da se svađaju, pa će oni koji su jači da uzmu hranu, ali da kažemo da ako ih ima previše, oni će nestati. Dakle, modeluje se sa 1 minus xk njihov nestanak usled ograničenja resursa. I drugo, imate njihov ability, njihovu sposobnost ili radoznalost da se razmnožavaju, a to je lambda. Dakle, to lambda je nekakav parametar pomoću koga se modeluje koliko će, dakle, ako nemate ograničenja usled resursa, vi ćete sledeće godine imati lambda puta xk. Dakle, svaki par će da proizvede 1.1 puta sebe, i onda ili 2 puta sebe, ili 17 puta sebe, ako je 17 puta sebe, onda ćete imati xk plus 1 da je 17 puta xk, pa onda 17 na kvadrat, i tako dalje, i to će da teži beskonačnosti. Da ne bi težilo beskonačnosti, jedan jednostavan model je 1 minus xk, koji će da kaže, to je ograničenje usled limitiranih resursa u datom ekosistemu. Ovo je idiotski način, ne može biti jednostavno. Taj jednostavni način ima rešenje. To rešenje se zovu fiksne tačke. Šta su te fiksne tačke? Kaže ovako, ja pustim da k teži beskonačnosti. I ako pustim da k teži beskonačnosti, ovo zvana kapita. Ja ću da pretpostavim da će xk da mi teži nekakvom x. To x je ono, final state, dakle, ustaljeno stanje, dakle, na toj teritoriji, na toj državi, na tom okruženju, na tom ostrvu ima toliko i toliko pacova, kraj. Hajde da vidimo šta će se desiti. X je jednako lambda x, 1 minus x. Ok, super. Jedno rešenje je da je x jednako 0, jer ako x je jednako 0, ovde je 0, ovde je 0, to je dobro, dakle, to je prvo rešenje. Drugo rešenje je kad x nije jednako 0, tada je 1 jednako lambda 1 minus x. Zato što sam podelio sa x, koje nije nula, to sam mogu da uradim. Ok, 1 sa lambda, sad ćemo da se bavimo naukom, je jednako 1 minus x, ovo je sa naukom ironično, odnosno x će biti jednako 1 minus 1 sa lambda, što je jednako lambda minus 1 sa lambda. Hopefully, to je to. Ok, dakle imam jedno rešenje i imam drugo rešenje. Dakle, vi imate neko ostrvo koje je izolovan ekosistem negde u okeani, wherever, kod Simona Rounda u Novom Zelandu, Christchurchu ili negde tako, dakle neko ostrvo, i tamo postoje neke životinje, teoretski, međutim ako ne postoji ni jedna životinja da krene da se razmnožava tamo, odnosno ni jedan par da se razmnožava, solid gone, imate rešenje nula, dakle ne postoje nikakve životinje. Međutim, ako ih imate, onda ćete da se zakucate u ustaljeno stanje koje je lambda minus 1 sa lambda. Ok, to lepo izgleda. Dobro. Ok. Ajde sad primjer radi da kažemo da je lambda jednako 0.5, odnosno 1/1. Koliko je x? X je jednako 0.5 minus 1, to je minus 0.5, kroz lambda, to je 0.5, što je jednako minus 1. Dakle, na kraju ćete da završite u ustaljenom stanju sa minus 1 zecom na tom ostrovu. Nešto nije u redu. Šta nije u redu? Pa nije u redu zato što lambda, parametar, nije dovoljno velik. Nije dovoljno velik njihov ability, njihova sposobnost da se razmnožavaju, da bi uopšte se ustanovila populacija. Vama je potrebno da je lambda minimalno jednako 1 da bi populacija opstala. Jer vi sa bilo čime da počnete, ako krenete sa malim lambda, ako je lambda 0, vi krenete sa zečevima kojih ima 0.8, 0 puta 0.8 puta 0.2, 0.8 puta 0.2, I don't care, zato što je ovo 0, sledeća generacija je 0, kraj, gotovo, oni se nisu razmnožili, oni su nestali. Nije samo lambda 0 kritično za njihovo razmnožavanje, nego je kritično bilo šta što je manje od 1. Dakle, bilo šta što je manje od 1 će da nestane populacija. Ok. Ovo je matematika koja je suviše velika matematika za biologiju.
Možete zamisliti prosečnog biologa koji tamo menja zglavkare po padežima ili ne znam nije šta radi, dakle, u svakom slučaju ovo je suviše velika matematika i zvuči kao, I don't blame them, dakle, to nije njihova struka, ali point je da je ovo za njih izgledalo kao potencijalno interesantno i da treba da se prouči. I zaista, bili su pravi, ovo je bilo potrebno da se prouči. Pogledajte šta je jednačina. Xk plus 1 je jednako lambda xk 1 minus xk. I to je cela mudrost. Da vidimo do čega će to da dovede. Hajde sada da ja malo promenim tablu i da pređem na napred, na ekran. Polako, ekran. Čekaj, ovako napred. Sada da ja pokrenem ovde šta treba da pokrenem. Vx maksimum. Evo pokrenuo to vx maksimum, zašto sam vratio ovo. Čekaj sam sveto da ja vratim ovde na ekran. Dobro, ekran je na ekranu vx maksima, evo vx maksima, ok, to je to. I sad kažem ovo. Šta sam imao? Da je xk plus 1 jednako lambda, neka to bude L, zvezdica x, zvezdica 1 minus x, ok? Bam, to je to, to je jednačina. I sad ću kažem solve, prethodnu jednačinu, kako nije dolazna je procenat, po x, ok? Ono nije slove, nego solve, dobro, ali to je prethodno način pogrešno, prema tome ravnamo se ponovo i evo ga. L minus 1 sa L, L minus 1 lambda minus 1 sa lambda, dakle to sam ja dobio i x jednako 0, to su rješenja. Ok, cute. Hajde vidimo malo kako to izgleda numerički. Pokrenem ja ovde, e sad to, aha, vi to vidite, ja se nadam. Pokrenem octave, dakle octave. I tu ću pokrenem sa command line interfejsom, jer sam ja čovjek iz prošloga veka, pa mi je taj command line interfejs spavio. Ok, i sad šta ću da uradim? Reći ću da je lambda L, neko bude skraćeno lambda, možda bi bila lambda dA, jednako koliko? Neko bude 0.5, neko bude nešto manje od 1. Ok? To je to. I neka kažem da je x početna vrednost, koliko se li bude to početno x neko bude 0.8. Ok? I sad kako će da izgleda moja iteracija? X je jednako lambda zvezdica x, zvezdica 1 minus x. Ok? I tako dobijem sledeći x. Dobro, dakle, od 0,8 zakucao sam se 0,8, ili tako? Šta je lambda, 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 sam definisio, jesam 0,5, dakle, sledeći je ovo, sledeći je ovo, sledeći je ovo, sledeći je ovo, sledeći je sledeći, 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 sledeći. Mislim da vidite kako ide pattern. Dakle, mi polako gubimo populaciju, i ta populacija polako nestaje, već vidite koliko nula imamo. I ako ja budem istrajan, evo ga 10 na minus 12, 10 na minus 13, 10 na minus 14 i ovakvim kliktanjem, ja ću da se zakucam u nula. Ok. To je prva stvar. Ajde probajmo sada da je lambda jednako lambda, da je jednako, na primjer, 1. Ok. I neka je x jednako, dakle početna vrednost 0.4. I sad kažemo ovako, x, 0.24, 0.18, i sad ćemo i za tu jedinicu samo polako da se zapucamo negde ka nulu. Dakle, to će da počne. E sad, ajde da vidimo nešto drugo. Da kažemo da je lambda jednako, ovdje sam malo preterao sa ovim vraćanim strelicama, evo ga, lambda, da je jednako 2, ok? I onda kažem da je x jednako 0.5 i da vidimo gde ćemo da stignemo. 0.5 u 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 0.5. Imamo fiksnu tačku. Dakle, ja sam u startu pogodio, naravno sam pogodio jer sam znao napred rješenje, da 0.5 kao 50% maksimalne populacije je ono što je fiksna tačka kada je lambda jednako 2. Ajde prođemo ovako, da je x jednako 0.4, da počnemo od manje populacije. Dobro, dobro, samo ovako, da je lambda, evo, 0.48, 49. I kao što vidite, veoma brzo sam ušli u fiksnu tačku. Dakle, no big deal. Sve je očekivano, sve je kako treba, nikakvih problema. Dobro, ako smo prebacili sa x, dakle, x jednako 0.8, šta će da se desi? Evo ga opet naše karakteristično prezentovanje. Kao što vidite, vrlo brzo ulazimo u fiksaciju. Ok. Šta smo do sada videli? Do sada smo videli da ako mi taj parametar lambda manji od 1, meni ta populacija vanish away. Oni se ne razmnožavaju dovoljno da bi ostali.
S druge strane, ako je lambda preko 1, oni za sada teže nekoj fiksnoj tački. Ok, hajde sad da kažem da je lambda jednako, koliko lambda maksimum može da bude? Koliko lambda na kraju? Menjamo na kraju, kao graf. Šta je ovdje pojenta? Ovo sam zaboravio da ovdje nacrt. Nacrtat ću ovdje, iako mi je teško da brišem, kako izgleda ova funkcija lambda x1 minus x? Dakle, f od x je jednako lambda x1 minus x. Ovdje će biti f od x, ovdje će biti x. Gde su nula ove funkcije? Jedna nula je u nuli, druga nula je u jedinici. A gde je maksimum? Šta je to? To vam je jednako lambda x minus lambda x na kvadrat. Dakle, u pitanju je parabola koja je okrenuta na ovo. Ok, kakav je izvod toga? Df od x po dx je jednako, uzmemo što to je lambda, minus 2 lambda x, i to kažemo da je jednako nuli, da nađemo gde je maksimum. Dakle, ovo nije x, nego ovo je lambda. Dakle, što ću da dobijem? To izjednačim sa nulom, ovo i ovo se skrati, ako se to skrati 1 minus 2x, ovo kad se skraćuje, skraćuje se na 1, jednako 0, odnosno x je jednako 1 polovina. Kad ja plagim 1 polovinu, dobijem da je f od 1 polovina jednako lambda puta 1 polovina puta 1 polovina, to je puta 1 četvrtina, lambda četvrtina. Dakle, kako izgleda ta funkcija? Ta funkcija izgleda ovako. I ona ima ovdje vršnu vrednost lambda četvrtina. Što će reći da ako hoćete da vam bude zatvoreno u skupu naše funkcije, dakle da mi ne preskoči maksimalnu populaciju razmnožavanje zečeva, mora lambda da se nalazi u zoni lambda između 0 i 4, kako bi bilo da je x k plus 1 ili n plus 1, ne znam kako se ga tamo značio, k plus 1 jeste, bilo između 0 i 1. I to je to. Dakle, ako je, naravno, pod uslovom da je xk između 0 i 1, dakle, da se održava u skupu, dakle, da ne izlazi izvan skupu, dakle, da sve bude zatvoreno u skupu 0 i 1. Ok, od 0 do 4. Zašto sam sad spomenuo to? Spomenuo sam zbog toga što ću uzmem jednu posebnu vrednost, koja nije baš toliko posebna, sad ćemo da izmislimo, čekaj sam da je okrenem ovde na ekran, evo ga ekran, i imamo se ovde, i kažem lambda je jednako 3.5. Možda je malo preče 3.5. Možda bude 3.2. Dakle, nije neka ciljena vrednost. I reći ću da je x jednako, za 2 je bilo 0.5. Ajde neko bude 0.8. x.8. I sad krenemo u iteraciju. 5.1.2. 8. 5.1.2. 0.8. Vidite nešto čudno da se događa ovdje. Meni se smenjuju vrednosti 0.51, 0.79. 0.51, pa će staviti da bude 0.79. Dakle, šta imate? Imate jedan fenomen koji je ova maksimalno jednostavna jednačina predvidela, a to je da vam se populacije smenjuju od godine do godine. Dakle, čekajte sam da se ja prebacim na sebe. Dakle, imate situaciju da vi jedne godine imate puno zečeva, pa druge godine malo zečeva, pa puno zečeva, pa malo zečeva. Zašto? Je li bila kišna godina, sušna godina? Ne. Model je isti za svaku godinu. Jednostavno, to je nelinearna dinamika. Imate nelinearnu funkciju koja vam karakteriše nelinearnu diferencijnu jednačinu, koja vam daje sledeću vrednost, i onda, u zavisnosti od toga šta je bilo ranije, vi se preslikavate u novu vrednost, ok? I dobijete rešenje koje je oscilatorno, koje ima period 2, ok? Dakle, zašto period 2? Dakle, na dve godine, vam se na dva ta ciklusa, na dve tačke, vama se smenjuje veća populacija i manja populacija. Nikakve veze nema sa rodnom i nerodnom godinom, nikakve veze sa pojedinačnim zečevima nema, oni su uvek isti, modelovani su ovom jednačinom, jednostavno to je posledica jednačina. Bez računara ovo nije bilo lako da se otkrije. Šta biste vi rekli bez računara? Aha, uzmem, rešim ovu jednačinu, rešim tu jednačinu i dobijem rešenje koje sam negde ovde napisao. Evo je rešenje, dobio bih da je x jednako lambda minus 1 sa lambda,
to važi za lambda koje se nalazi između 1, zato što negativna rešenja ne dolaze u obzir, dakle tada nema populacije, i 4, što je maksimalna vrednost, i to je moje rešenje. Dobro. Ajde da vidimo šta je predikcija tog rešenja. Ajde da vidimo kako to zapravo funkcioniš u praksi. Šta je predikcija tog rešenja? Čekaj sam da ne napravim grešku u režiji i montaži. Evo ga. Predikcija tog rešenja, šta veše rešenje? Ah, da, prvenom da se okrećem, pišem to rešenje gore, to je L minus 1 sa R. Znači što kažem Vx plot, ajde ovako rešenje res, da bude, šta je ovo, prethodna jednačina? Prethodna jednačina od 1, ali od toga mi treba samo right hand side, treba je S, evo ga, softverski alat i elektronici, ponovo primenjeni, bam, to je O, ok, znači. I sve što kažem Vx plot, plot 2D od rešenja, res, a to L će da mi se kreće između, koliko sam rekao, 1 i 4. Tako, nije ovo zagledo, nego kocanski začeo se u redu, to je tako. Aga. I ovo je moja predikcija, dakle moja matematika, closed form solution, kaže da će to tako da bude. Šta sam ja ovde napravio kao logičku grešku? Ja sam kao logičku grešku napravio pretpostavku da će moj iterativni proces, koji počne sa nekim brojem zečeva ili čega već, da iskonvergira kao rešenje. I vidjet ćete da za lambda koje je manje od 3, dakle ovo ovde 3, zaista će da konvergira ka rešenju i to će biti ovo rešenje. Za lambda koje je manje od 1, vi ćete iskonvergirati ka 0. Međutim, kada pređete 3, počne se da se događaju čudne stvari. E, te čudne stvari su potpuno čudne stvari koje se događaju u energetskoj elektronici svakodnevno i one su zasnovane na upravo istim mehanizmima koji se zovu nelinearna dinamika i haos. I to je ono što sam hteo da vam kažem ovdje. Zašto sam to hteo da vam kažem? Nekada davno, u prošlom veku, ovo, ajde da snimim i to, mada ne znam koliko je baš pedagoški ispravno, postojala je neka firma. I u toj nekoj firmi su pravili nekakav oscilator. I prave taj oscilator i taj oscilator osciluje haotično. Naravno, šta je to? Počnu da jure duhove. Počnu, ne, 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 to ne valja štampa, to se nešto indukuje, to je nekakva smetnja, to izgleda kao smetnja. Zašto to ne radi kao oscilator? Zašto to haotično osciluje? Zato što je sistem haotičan. Zato što je sistem nelinaran, to je bio Kolpicov oscilator. Kolpicov oscilator je jako promin, on je jako sklon da haotično osciluje. Mislim da je to Gian Mario Maggio radio doktorat iz toga nekada davno, ne znam šta radi sada pogledaću. Dakle, u svakom slučaju, to je posledica nelinearne dinamike. I poenta ovog časa je da vam pokaže da postoje takvi sistemi koji su karakterisani beskonačno jednostavnom, determinističkom jednačinom, a da se ponašaju nalik stohastičkim sistemima. To ne treba u praksi da vas iznenadi. Treba da znate da postoje takvi fenomeni koji su nelinearna dinamika, da oni uopšte nisu retki. Kao što vam ispričaju priču, algebarska degeneracija je patološki slučaj. Jeste patološki slučaj, samo što se meni u energetskoj elektronici algebarska degeneracija, raspadanje grafa, kola i slične stvari dešavaju u matene svakom konvertoru. Dakle, to je meni redovna pojava. Jeste ona možda njima sa jednačinskog gledišta patološka, međutim, ona je u praksi meni svakodnevna, te stoga moram da je razumem i moram da znam šta da radim s tim. Ovo je nešto što treba da vam skrene pažnju da ne trošite 3 meseca kod ti dragi kolege jureći smetnju koja ne postoji, da jednostavno sistem može da bude taj koji generiše haos. Ok, ajde vidimo kako to izgleda na ovom primjeru Roberta May. Ej, Robert May, nisam ispričao ništa, nijem umori, već. Prebacimo se na ekran ponovo, otvoreno ovde, evo ga Robert May. To je Robert May, doduše pod stare dane, predsednik njihove akademije, president of the Royal Society, Martin Rees, astronom je, to nisam znao. On je čak poznati astronom. Dakle, je naslednik njegov. Dakle, on je dotadio ovo. Sjećate se ove krive od 1 do 3. Kako izgleda ta kriva od 1 do 3? Evo ga, od 1 do 3. Dakle, to što vidite na Wikipediji, na ovom čuvenom dijagramu koji ćemo sada da izvedemo, to je ono što je on našao. I zbog toga je korak po korak popeo se do predsednika njihove akademije, očigledno imaju social skills da se bavi time, ali moj point je da je ta jednostavna jednačina zapravo prilično promenila se. E sad, da uskočimo ovde, ja se nadam da još uvek gledamo ekran, jeste, gledamo ekran, to je tako, da uskočimo ovde i idemo u downloads, i u downloadsima je May, evo ga. I sad, šta je taj May? May je, tako,
Ovde vidite xk plus 1 jednako lambda xk 1 minus xk. To vi znate šta. I ovde je lambda 0.0080. Okay. Šta se događa? Vaša fiksna tačka posle određenog broja iteracija se zakucava u nulu. Kako je dobijeno ovaj dijagram? Plava linija je linija koja vam predstavlja metrik, koja vam predstavlja ovo preslikavanje, lambda xk 1 minus xk, dakle to je plava linija. Ova tanka crna linija je xk plus 1. Šta je xk plus 1? Xk plus 1 je kad xk unesete i preslikate ga preko plave linije. I to vam je ulaz za sledeću verziju x. Čekaj, da li ima smisla da vam ja to pokažem? Ajde da vam to pokažem. Dakle, evo ga ovde metrik. Ovo je metrik. I sad, šta ja dobijem? Ja sam pretpostavio ovde, neka mi je xk. Šta ću da dobijem kao xk plus 1? Evo ga ovde, to će da bude xk plus 1. Xk plus 1, ta xk plus 1 se nalazi ovde. Znaš, to je xk plus 1. Šta ja sad treba da uradim sledeće? Ja treba da uradim sledeće, ovo je 1, to 1 će otprilike ovde da bude, evo ga ovde 1, i ovo mi je kvadrat, jedinični kvadrat. Ko što imate za trigonometriju jedinični krug, ovde za Mejlovo preslikavanje, za logistic mapping, dakle to Mejlovo preslikavanje se još zove logistic mapping, imam jedinični kvadrat. I po tom jediničnom kvadratu ja ću da izvučem dijagonalu. Šta ta dijagonala radi? Pa ona mi preslikava xk plus 1 na nezavisnu promenljivu. Dakle, evo ga ovde, xk plus 1, xk plus 1, xk plus 1, što sam ovako napisao. xk plus 1, i sada to xk plus 1 se preslikava ovde na ovu tačku koja je xk plus 2. Onda tu xk plus 2 ja uzmem i preslikam je preko greška u koracima. Zašto je greška u koracima? Zato što sam išao do išao sam jedan korak naprijed, išao sam do pogrešne krivo. Zato su različite obojene, debela plava linija i tanka crna linija. Ovo je tanka crna linija, a ovo je debela plava linija, to što vi vidite kao crne, to je vaš problem. Ok, xk plus 1, xk plus 1, evo da preslikamo se ovo. I sad ovo da je lambda četvrtina, to je negdje blizu maksimuma, evo da, ovde će biti xk plus 2. Šta ću da uradim sa tim xk plus 2? To xk plus 2 preslikam preko vertikalne linije, y jednako x, dakle ovde je f od x jednako x, dakle to je ta tanka linija, i to mi je xk plus 2, dakle ova tačka ovde. Sad, ako vi možete ovo da ispratite svakom na čast, dakle počeo sam sa xk. Od xk sam dobio x, čekaj ovo, te bi ovo iskrat. I to je logično označeno, pa sad ćemo se vidjeti. Dakle, evo, xk. Od xk sam dobio xk plus 1. Onda sam taj xk plus 1 preslikao na nezavisnu promenljivu preko y jednako x. Onda sam njega mapirao u xk plus 2. Onda sam to xk plus 2 preslikao ovde, to je xk plus 2, koji mi je nezavisno promenljiva, a ta nezavisno promenljiva će da mi se preslika ovde na ovu tačku koja je xk plus 2. Je li jasna slika? Pa naravno da nije. Ali u čemu je fora? Fora je u tome da je sve krajnje jednostavno. Dakle, imate y jednako x. To što ste dobili kao izlaz, vam je ulaz za sledeću iteraciju. Sledeća iteracija se preslikava po debeloj plavoj liniji. Ovo je debela plava linija. Čekaj se da. Ili imam ovde plavi flomaster, imam, ali je pitanje da li piše. Dakle, debela plava linija je ova linija ovde, a tanka crna linija je ova dijagonala. I to je to. I na taj način preko tanke crne linije vama output iz prethodnog koraka postaje input u sledećem koraku. I to je to. A mapping ide preko debele plave linije. I šta se događa kada variramo parametre? A šta je variranje parametra? Variranje parametra je variranje lambda četvrtina, odnosno vama se ovaj pik ovde penje na gore. I imate ovakvu situaciju za lambda jednako 4, i imate ovakvu situaciju za lambda jednako 0. Dakle, tu se nalazi u tim parabolama u kojem se nalazi vaša funkcija, vaš logistik. Ok. Sad uzmemo kada next. Sledeća stvar je
da pustimo te iteracije da vidimo što se događa s njima. Ja sam pustio te iteracije i to se nalazi u ovom programu main.py koji se nalazi kod vas na sajtu. Sajt vaš, javni sajt. I još nisam okačio ovo što je bilo na prethodnom času, to ću da okačim, ali Melinar dinamika, main. Dakle, main.zip je ono što radim sad. Dakle, taj main.zip uzmete, dovučete ga, main.zip, unzipujete ga u main, direktoriju i evo ga main. Taj main je, evo ga, kratak jedan program koji je naravno nacrta da to izgleda kao lepo i tako dalje, međutim, suština programa je da je to vrlo kratak program. No bi bil. I da taj program onda uplotuje u nečemu što liči na ustaljeno stanje. Da vi pustite neku količinu tačaka, recimo 50-ak iteracija, ne biste li ušli u ustaljeno stanje i onda prikažete još nekih 50-ak iteracija kada ste u ustaljenom stanju. I šta se događa? Da možete da proučite ovaj problem. E, sad ovako. Number of points over lambda je 500, nije 50-ak, nego 500. Number of stored points for a given lambda je 250. K, number of not stored y points to start up. Dakle, 1000 tačaka ja pustim da prođe tranzijent. Onda, posle toga, imam 250 tačaka koje prikažem, a 500 tačaka je po lambda. Dakle, imat ćete 500 dijagrama koje ću da vam prikažem za različite lambda. No bi gdje, nije strašno. Evo ga, počinjem s ovim. I sad ja povećam lambda. I sad ja kako povećam lambda dok se ne dođe do 1, ništa se ne događa. Vidite, već vidite, uočavate parabolu. Međutim, vama, posle prolaska tranzijenta, vi dovedete neke zečeve na neko ostrvo i oni pocrkaju. Na kraju nema više zečeva i sam gone. Vama je onih posljednjih, koliko već piše ovde, 250 tačaka koje se prikazuju, naprosto 100 points for given lambda, dakle, 1000 iteracija sam prošao, posljednjih 250 je prikazano, tih posljednjih 250 je 250 tačaka koje su udarale u istu tačku. Dakle, to je to. I dok se ne, sam polako, dok ne popnete se do blizu 1, ništa se ne događa. Evo nas na jedinici, to mislim da sam čak i pokazao u oktejmu, tu smo na 0. I sada kada lambda počne da raste preko 1, ti zečevi ili šta već u tom ekosistemu ostaju. I oni imaju fiksan odziv. Dakle, kada ovako, ok, zadato lambda u tom sistemu, od tog maksimuma populacije ja imam ovde koliko 20% ili tako nešto. Ok, ako se više razmnožavaju, onda će ih biti više. Evo vidite kako to ide. I to sve lepo ide i vi očekujete da će tu uvijek da bude fiksna tačka jer sve lepo se događa. Dakle, sve. I ovo rešenje se potpuno slaže sa ovim rešenjem u Vx maksimum. Evo, ovo ovdje. Dakle, ako je lambda jednako 2.5, vi ćete imati da je ustaljena populacija 0.6. Ajde vidimo da li će to da bude ovdje na dijagramu. Koliko mi je ovdje lambda, koliko sam rekao 2.5, 2.5 čekite ovdje strelice, 2.5 spustimo malo, 2.5 tu smo blizu, evo ga, 2.5, tu smo, 2.5 oko 0.6. Dobro sam pročitao, dakle sve se slaže. I vi očekujete da ćete tako da nastavite. Međutim, onda počne, ops, da se događaju čudne stvari, koje ste već videli. I ovdje kad dođete do 3, dakle ovdje još uvijek imate fiksnu tačku, bam, ta fiksna tačka postane nestabilna i počne da vam se smenjuju dve sezone. Jedna sezona kad ih ima puno i jedna sezona kad ih ima malo. Bez ikakvog razloga vidnog s polja. Dakle, ništa se ne događa, ali to vam kaže nelinearna dinamika. Ona vam kaže, za dato xk, za dati uslovi su bili, da će ih sledeći put biti lambda xk 1 minus xk. To je nelinearna funkcija i onda zbog te nelinearne funkcije jedne godine malo, druge godine puno. Jedne godine malo, druge godine puno. Zanimljivo. Ono što je zanimljivo, to je nađeno u prirodi, gde se to događa. Idemo dalje. Vi povećavate dalje i kažete, ok, sad će verovatno sve da bude to da se jedne godine puno, druge godine malo. Međutim, ako nastavite da rastete dalje, desit će se nova bifurkacija. E da, ova pojava da vam se fiksna tačka koja je ustaljeno rešenje pretvori u dve tačke koje se smenjuju se zove bifurkacija. Kao što se reka kad se deli zove bifurkacija, po istom tom po istoj logici se ovo zove bifurkacija i vidit ćete posle nešto što se zove bifurkacijom dijagrama. Ops, nadam se. I kad dođete do negde 3, 4, 8, 3,5, bop, što se desi? 3, 4, 5, 4 tačke. Dakle, sad više nije da se dve populacije smenjuju, nego se smenjuju 4 broja populacije. Ops, zanimljivo. Pazite koliko je jednostavna jednačina
koliko stvari koje nisu mogle da se predvide se događaju. Četiri tačke. Ot. Koliko ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ovo je period 8. Dakle, na 8 godina će da vam se smenjuje sa svim identičnim parametrima sistema. Isto lambda, isto ostrvo, ista trava, ista kiša, isto sunce, sve isto. Vama na 8 godina se smenjuje populacija zečeva. Zavisi kakva vam je sezona. To je to. E sad, idemo dalje. Ups, šta je ovo? E, ovde počinje haos. Ovde odziv prestaje da bude periodično. Ovo je još uvek liči na periodično, periodično, periodično. I sad ovo liči na haotično. Šta znači haotično? To znači, e, to je malo složenije pitanje, da je odziv aperiodičan. Dakle, da vam varira broj, ali ne na periodičan način. I to je novi fenomen koji se ranije nije događao. Dakle, da to, kao i ovo, kao i bifurkacije, dakle, bifurkacije su direktna posledica analize jednačina koja se vrlo lako vrši pomoću digitalnog računara. Ja očas posle uprogramiram ovo što vama pokazuju. Ja se znači samo to i da snimam, da ne snimam sad. Dobre, da ne snimam tablu dok vam ovo pričam. Dakle, evo ga. I sad, odjednom se to ustali na nekom velikom period number. Pa onda opet lično haotično. Pa će onda opet da se ustali na nekom velikom period number ili da taj haos bude ograničen na neke zone. I tako dalje. E, ovdje imate nešto što se zove period 3. Postoji neki jako rad koji je dosta zanimljiv, koji se zove period 3 implies haos. Dakle, ako imate odziv sistema koji ima period 3, taj sistem mora negde za neku vrednost parametra da pokaže haotično ponašanje. Ovo je period 3. Sad, nastavimo dalje, imate haotičan odziv. To je to. Dakle, beskonačno jednostavna deterministička jednačina vam je davala odziv koji je neverovatno komplikovan. I evo nas ovde sa četvorkom, a šta se događa kada lambda je jednako 4, vaša populacija je nestala. Oni se super razmnožavaju, super se razmnože jedne godine, bude ih previše, onda pocrkaju svi od vladi i sledeće godine ih nema, and never again, oni će nestati. I ovo je kraj. E, posle toga imaš nešto što se zove bifurkacioni dijagram, što je stigljeno kad u jednom novcem zdaru. To je ovo. Šta je ovo? Y k plus 1 je jednako lambda x, y k, 1 minus yk. Zašto sam napisao yk, ne xk, da znate. Tako mi je bilo u tom momentu u glavi. I sad ja variram parametar lambda. Dakle, na horizontalnoj osi je lambda, na vertikalnoj osi je yk. To yk je određena količina tih tačaka yk. U konkretnom programu koji sam prikazao, mislim da je bio 250 tačaka. Vi možete da menjate te parametre. Kako dobijate bifurkacioni dijagram? Uzmete jednačinu koja je fiksirana. Dakle, fiksirate vrednost lambda. Dakle, vaš model je, recimo, 0.2, ne može 0.2, jesu još i malo pisati u ovom, ali to je već isto razlikano ovde, negdje se to nalazi. 0.2 puta yk, 1 minus yk. To je vaš jednačina. Onda pustite 1000 tačaka u konkretnom programu, možete da pustite manje, možete da pustite više, da se nadate da ćete uđeti u stereo stanje. I onda 250 tačaka, možete manje, možete više, sledećih prikaže. I šta se desi? Vama za vrednosti lambda koje su ispod 1, vi iskonvergirate u 0. Dakle, vama pocrka populacija, dakle, nemate dovoljno stopu razmnožavanja da biste održali populaciju u tom nekom sistemu. Za vrednosti između 1 i 3, vi imate fiksnu tačku, a ta fiksna tačka je data ovde. 3, evo je 3, to je 0,60 nešto, ja kad pogledam ovde, na 3 će da bude 0,60 nešto. Dakle, ona kriva koju ste dobili se slaže s ovom krivom. Zato što vama konvergira iterativni proces. A onda posle toga vaš iterativni proces ne konvergira. Dakle, vama je jednačina iz x maksime koja je bila rešenje između 3 i 4, evo ovo parče, baš lepo izgleda kao rešenje. Međutim, to rešenje nije stabilno. Vi nikad nećete iskonvergirati pri njemu. Prvo krenete sa period 2, pa onda krenete u period 4, pa se onda smenjuju različiti haotični režimi koji su čas periodični, čas aperiodični. E, ovo se zove bifurkacioni dijagram. I taj bifurkacioni dijagram, to je bila krajem prošlog veka, ne krajem, u poslednjoj četvrtini prošlog veka, glavna tema za istraživanje nauci. Dakle, teorija haosa, teorija katastrofa itd. Šta je teorija katastrofa? To mi je nagla promjena koja nastane sa malom promjenom parametra. To je ona logika, u autobusu uvijek može da stane još jedan. I onda dodate jednog i onda je pukla poluosovina. I naravno šta će ljudi da kažu, je pukao jastuk na autobusu, mislim, ako znate šta je to, to je ono, kad vam legne na jednu točku, to je karakteristično
parkirati. To dobro sad, da se ne bojimo automehaniče s tim stvarima, iako to je tema za energetsku dva. Dakle, svako ima svoje hobije. Anyhow, šta je teorija katastrofa? Desi se mala promjena, dok uđe u autobus još jedan i odjednom pukne, na primjer, polosovi da je jasno. Ko je kriv? Taj jedan koji je ušao. Ili su krivi svi oni ostali koji su već bili unutra, a ovo je samo dolio malo što je bilo dovoljno da se sve raspada. Eto to. Dakle, vama se ovde događa prva bifurkacija za trojku, pa se onda događa negde oko 3,5 malo ispod toga druga. Te bifurkacije se smenjuju po nečemu, po nekoj iteraciji koja kasnije vodi ka Feigenbaumovoj konstanti po nedavno pokojnom Michelu Feigenbaumu koji se bavio time. Dakle, ovo je sistem kakvi realno postoje. To je to. Okay. Kakva veza ovo ima sa našom energetskom godinom? Pa vidjet ćete malo kasnije, dakle ono što se od vas očekuje, to je da znate da napravite ove divne. Dakle, program imate, dobit ćete nekakvu funkciju. Ja mogu odmah da vam dam funkciju koja je vrlo slična ovome. Možete da normalizujete sinus i da kažete da je funkcija lambda puta sinus od x puta 2 kroz pi. Ne, puta 1 kroz pi, x kroz pi. Zašto? Zato što pi treba da vam bude ovde, da se preslika u 1, dakle pi, ok, kako? Ne, x, x je 1, ne, od pi x. O, to ću, sad ću da napišem to da ne bude da se u gluposti, jer ovo se može da uveća. Ne, nisam. Ok, sve u redu. Hajde da se vratimo sada, ne na ovu maksimu. Hajde, definišemo novu funkciju g. Kako će da bude ta g funkcija? Ono što je meni palo na pamet, treba da bude od 0 do 1, je li tako, dok je sinus se utopa, i onda šta treba? Treba da od 0 do 1 preslika u sinus, dakle bit će od procenat pi zvezdice x. Pa li još nešto, pa li još što? Sad ćemo da napišem lambda, pa to... Nije napisao lambda, da bude da sam napravio. L sinus px, baš, to smo završili. I sve što da kažem ovako, vx plot 2d od evaluacija od g, ako je L jednako, koliko da bude, recimo 0.6, dakle, zamenim da je to 0.6 i onda ću da preslikam to za x koje se nalazi između 0 i 1. Ok, da. Evo je funkcija. Dakle, ova funkcija vrlo liči na prethodnu funkciju, dakle ovako grafički liči. Ono što je neverovatno, to je da će ova funkcija da vam da bifurkacijni dijagram koji neverovatno liči na prethodni bifurkacijni dijagram. I ono što je glavno, da dobijete taj bifurkacijni dijagram, da imate taj pitchfork bifurcation, je bitno da je maksimum takav da je sa minus x na kvadrat. Dakle, imate maksimum i dakle, konstantu minus nešto put x na kvadrat. I ako se tako razvijete ovaj red, dobijete bifurkacijni dijagram kako imate na slici koja je bila prikazana malo pre, samo da se vratimo na taj bifurkacijni dijagram. Da, da, još to je spustiti u realizmu, da, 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 bifurkacijni dijagram. A, bifurkacijni dijagram. Ok. Dakle, bilo koja dodatka funkcija koja je sa minus x na kvadrat daje nalik na ovaj bifurkacijni dijagram. Međutim, ne mora to da znači. Da li mi možemo da napravimo nešto drugo što će da da slične rezultate? E, sad jedno promenimo ovo na napred, što kaže vreme? I ovo kao što je 43 minuta. E sad ovako. Solid go. Ovu sliku sam onako ružno nacrtao. Pošto sam ružno nacrtao sliku, sad ću da je obrišem, a više nemam ni hemikalije za brisanje, tako da sada koristim sredstvo za dezinfekciju ruku i površina koje smo dobili na početku korone. Aha. Ja čudi mi što me zaustavljam za brisanje table, ali to bi oduzelo ipak previše vremena, a table je malo. Ok. Šta je meni potrebno? Hoću da napravim nešto nalik na ovo, ali neću da mi bude funkcija onako lepa kao što je bilo. Minus x na kvadratu. Meni treba neka funkcija koja je constraint, koja se nalazi u jediničnom kvadratu. Evo ga x koji će da iterira. Ovo je 0, ovo će da bude 1. Neka mi se x nalazi između 0 i 1. To je onako čest opseg, a ovde će mi biti f od x
i onda ću posle da nacrtam tako crnu liniju taj x. Dakle, hoću da bude između 0 i 1 moje preslikane vrednosti. Dakle, argumenti su između 0 i 1, uostalom i Kantorov dijagonalni argument se bavio od 0 do 1 opsegom, što smo učili na matematici, Kantorov dijagonalni argument koji pokazuje da ima više iracionalnih brojeva nego racionalnih. Sećate se toga? Ok? Ono teorema iskaz da opet za te brojeve. Just kidding. Ok. So, meni interesuje nekako, i sad postoji nešto što se zove tent map. Map je preslikavanje. Tent je šator. Ovde je jedna polovina i kaže ovako, hop, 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 tako. I ja ću da kažem da mi je x n plus 1, ili k plus 1, ajde, da bude k plus 1, da bi sada bilo k, nadam se da je bilo k, ovo je sada termin. Ne, prethodni put je bilo kraće, dobro. Koliko me rasplače poskupljenje, toliko me zaspava više nego. Je jednako lambda puta xk za 0 manje jednako xk manje jednako 1 polovina. Ok, to je to, lambda puta xk. Šta je ovo ovde? Ovo ovde je lambda polovina. A xk plus 1 je 1. E sad, treba mi ova funkcija ovde. Aha. Ako je x jednako 1, to je 0. Znači, bit će nešto minus, zato što opada funkcija. Onda će ovde biti xk minus 1, ajde da bude tako, xk minus 1, ok. I kada mi je x, kada mi je ovo jedna polovina, ja treba da dobijem lambda polovina, kažemo minus lambda. I sad da vidim, ako je xk jednako jedna polovina minus 1 je minus jedna polovina puta minus lambda daje lambda polovina. Kada je xk jednako 1, to je to, sad dobro. Odnosno, to je lepše da se napiše kao lambda 1 minus xk, dakle ovo nije x nego lambda, za 1 polovina manje od x manje 1 polovina. Dakle, evo ga, moj xk plus 1, dakle xk plus 1 je vitičasta zagrada, lambda xk za 0 manje 1 kod xk manje 1 kod 1 polovina i, kako veše, lambda 1 minus xk za 1 polovina manje kod xk manje 1 kod 1. I, evo nas, ovo je tent map. Dakle, ovo je jedno preslikavanje. Šta ću da radim sada? Pa isto što sam radio do sada. Uzet ću to, uzet ću tanku termologiju. Ovo je tent map, će biti debela plava linija. I hoću da nacrtam bifurkacioni dijagram. Zašto ovo crtam? Zato što ovakve funkcije prenosa, kako ćete vidjeti na sledećem času, imamo u energetskoj elektronici. I ovo će biti vrlo nalik bifurkacionim dijagrama za energetsku elektroniku. Ok. Pošto sam već probio termin, ali smo uštedili nekih 25 minuta na prethodnim časovima, sad ćemo produžiti za 30 minuta, no kidding, ekran, i vratimo se ovde, popnemo se u downloads i kaže tent. Tent map i ms. Ovo it je iteracija. Iter je tent map. A je jednako 0,5. M je jednako 1. Ok, nisam baš siguran da se sećam baš tačno šta znači ti parametri. Sam se. Nisam siguran da mi to interesuje. Ne interesuje na ovaj iter, neka tent. Hajde ovo je i tl, da ja obrišem da mi neko je pogled, samo setim, da. Onda imam ovde i tent, i tent, to su programi, oni koji vas interesuju, vjerovatno ovaj tent, jeste, 0,5, isto negdje će pisati nekakve parametre, evo 500 tačaka po A, 250 tačaka u ustaljenom stanju, 2000 tačaka pre nego što počnem da prikazujem, dakle to je to. Dakle, vrlo je nalik ovom MEI programu. Dakle, verovatno je dobijen tako što sam ja radio cut and paste, tada nekad kad sam to radio, pa sam već zaboravio, dakle imate i program u direktoru. I evo vas. A parametar, to je ovo što sam lambda ja zvao, je 0. Vama populacija veniše uvek. Idemo dalje, povećavamo to i kao što vidite, ništa se kod meni Bogom ne događa dok A ne dostigne vrednost 1. Dakle, vama populacija lako da se održavaju, dakle da nije ona pretpostavljena iz ko zna kog razloga funkcija, verovatno zato što je bila jednostavna, ali glatka, da nije takva funkcija, nego da je nešto nalik na ovo, glavno je 0,5, ništa se ne događa,
nova populacija emišuje. E, dolazimo ka A, koji je blisko 1. Danas, 2, 0, A. Još uvijek ne, evo nas na 1. Na 1 mi se zakucavamo na 0,5. Dakle, šta se događa? Kako izgleda naša funkcija? Naša funkcija 0,5 preslika 0,5 i to je to. I to je naša istorijna stanja. Ako povećavamo parametar, dobijamo odmah period 2. Međutim, te period 2, ako malo bolje pogledate, nije baš period 2, nego su te tačke zamazane. I one se šire. Dakle, kako parametar raste, tako te dve grupice, dve grupe rešenja se šire, postaju sve šire i šire. Ono počinje kao period 2, međutim, nije baš ovo. To je verovatno u jednom trenutku samo period 2 ili tako nešto, ako i toliko. Veoma brzo ove tačke počinju da se zamagljuju, zamazuju i da se pretvaraju u nekakve grupe rešenja. Evo, ovde se te grupe spoje. Imate nešto što vrlo naliko na haotično rešenje. Dakle, potpuno aperiodičan odziv od fantastično jednostavnog iterativnog preslikavanja. Ok, i to je to. I ovako imate preslikavanje tent map. Taj tent map ima svoj bifurkacioni diagram koji je karakterističan, gde se ja nadam da ga nisam obrisao, samo sekund, ima sigurno taj bifurkacioni diagram, ovde ga nema, sada da nije slučajno na onom tent koji je tent bez išta, samo sekund, tent, kao što to ne bilo, jeste, to je bifurkacioni diagram. E, pogledajte šta radi bifurkacioni diagram. Od 0 do 1 parametara ne doviđa se ništa. Onda bam, od 1 se zakucu jedinicu i ta jedinica se raspada na dve tačke. Međutim, te dve tačke su zamazane. I onda se posle to zamazivanje spoji i dobijete ovakve konfigurace. Ovo je bifurkacioni dijagram za jedan drugačiji tip bifurkacije, za jedan drugačiji tip nastanka haosa u odnosu na pitchfork bifurcation koji ste imali u prethodnom slučaju. Ovo je nešto što ćemo vrlo često gledati u energetskoj elektronici. Dakle, odziv takvog sistema liči na šum, liči na stohastički odziv, a sistem je potpuno deterministički. To je ono što sam hteo ovde da vam pokažem na ovom času. U sledećem času ćemo da se bavimo konkretnim preslikavanjima i konkretnim temama vezanim za energetsku elektroniku, što sam već najavljivao. Međutim, pre toga, da se ja odjavim, i u ovoj odjavi moram da vam napomenem nešto još. Kog reda je ovo sistem, diferencna jednačina? Ovo je diferencna jednačina prvog reda. Dakle, k plus 1 u zavisnosti od k, nema više. Dakle, od prethodnog zavisi sledeće. Ne pamti se šta je bilo pre 100 godina. Ako imate nelinarni dinamički kontinualni sistem, taj sistem mora da bude bar trećeg reda, postoji neka Poincaré-Bendiksonova teorema koja to pokazuje, da sistemi drugog reda ne mogu da ispolje haos. Ali sistemi trećeg i višeg reda mogu da ispolje haos. Haos je prvi put primećen 61. godine kod Edwarda Lorenza. I to je priča koja je zasnovana na kafi. Šta je čovjek radio? Radio je simulacije na nekakvom računaru koji je bio za današnje pojmove potpuno smešan. I šta je radio? Uzme i pusti to da radi, to drnda, objavljuje rezultate, objavljuje rezultate, objavljuje rezultate i ode na kafu. Da bi otišao na kafu, on uzme i zaustavi računar, zapiše rezultate u nekoj tački i pusti taj spori računar da radi dalje posle kad se vrati s kafe. Uobičajena praksa. Jednom je zapisao rezultate, skratio ih je na recimo 4 decimala mesta ili tako nešto i otišao na kafu i zaboravio da isključi računar. Računar je drndao dok je on bio na kafi i objavio gomilu rezultata. Ouu, what a pity, ja sad treba da uzmem da nastavim celu stvar. Uzme i počne od one tačke koje je zapisao, ponovi rezultate i ispostavi se da dobije potpuno različite rezultate od onih koje je dobijao dok je bio na kafi. Zašto? Zato što je mala greška za okruživanja dovela do toga, ona je rasla kako vreme ide, dotle da je odziv posle određenog vremena postao neprepoznatljiv. Time će da se bave eksponenti ljepom. I rezultat toga, doduše je malo simplifikovano, ne malo, nego puno simplifikovano, u popularnoj nauci je jedan članak koji kaže da li mahanje leptira, mahanje krilima leptira u Brazilu izaziva tornado u Teksasu. I odgovor je da. To je malo parafrazirano i malo je simplifikovano, ali poenta je da neki mali poremećaj koji se unese u te nelinarne dinamičke sisteme koji su haotični, koji su nestabilni lokalno, dovede do toga da ta mala greška, mala promena naraste tokom vremena da sistem
počne da se ponaša potpuno neprepoznatljivo. I to je razlog zašto dugoročna vremenska prognoza ne daje rezultat. Vi u statistici, u srednjoj vrednosti, znate koliko će da bude sunčanih dana, koliko kišne, koliko padavina, koliko ovoga, kad se to usredi na 1000 godina ili tako nešto. Ali, konkretan dan za godinu dana vi ne možete da predvidite. Jednostavno, nepredvidivo je zato što su haotični sistemi takvi. Koja je svrha ovoga časa? Da vidite da deterministički sistemi, koji su beskonačno jednostavni, u ovom slučaju diskretni sistemi, karakterisani diferencnom jednačinom, znaju da pokažu neočekivano ponašanje, nepredvidivo ponašanje i da takvi sistemi, da razumete da takvi sistemi postoje. Mene su u energetskoj elektronici takvi sistemi kod programiranja struje maltretirali i to me je nateralo da posle doktorata sednem i da učim nelinearnu dinamiku i haos. Imajte to u vidu da takvi sistemi postoje, da se takvi sistemi recimo u kriptografiji čak i koriste, imaju neke svoje prednosti, ali nastavak sa primjenama u energetskoj elektronici u sledećem broju nakon sam preterao vreme. To je bilo sve za ovaj haotični čas o haosu. Logi na vas.